Ne. Čuo sam komentare u publici, fantastičan film, svi su se složili, a zanimljivo i sami protagonisti kažu da sami sebe ponovo otkrivaju gledajući film iznova. Komentar. Pa to, mislim, nisu svi protagonisti, to Sergej tako, on je zaljubljen, da li u sebe, da li u film. I on svaki put kad ovako odemo negde, on uđe i gleda ceo film, što ne mogu da verujem da ima snage da gleda po stoti put film. A no, publika je divno reagovala u Zrenjaninu i mislim, ovo nije jedini grad gde, gde su takve reakcije. Često je, to nije svaki put, naravno, ali je dosta često su ovakve reakcije. Da li je to stimulus za dalje neke bolje filmove projekte? Pa kako da ne? Mislim, makoliko se mi pravili skromni ili ovakvi ili onakvi, mnogo je lepo kad ti napraviš nešto dobro, pa ti svi kažu, e, čoveče, što je ovo bilo odlično. Tako da je, i kad ti se nasmijan čovjek obrati i kaže, e, znaš šta, potpuno si me zabavio i sve si mi brige izbrisao i super mi je bilo, ne samo za vreme filma, nego ono celu noć posle filma, to je onda super meni uspeh, jer to je negde bila i misija ovog filma, da ulije neku nadu, energiju, dobro raspoloženje. Naravno, on ne može da reši ni jedan problem koji imamo u ovoj zemlji. Ali priča o tom. Ali može da ulije, da kaže, aha, pa dobro, daj, da malo ćemo da se nasmemo i onda ćemo sa druge strane da sagledamo taj problem i onda možemo da ga rešimo. Ako ti stalno misliš, kakav ima problem, kakav ima problem, od tog silnog, od silne te muke, ti ne možeš da ga rešiš, jer stalno misliš kako imaš problem. Nego kao opustiš se, nasmeješ se, pa onda kažeš, aha, daj sad da ga skockamo nekako. No sve o svemu, kako je biti u ulozi, biti autor novog kultnog filma? Koliko je to stvari odgovornost, ono, pojaviti se, nastupiti, evo sad reći par reči, a sutra? Pa ne, znaš šta, ja mislim da bi mnogo moja veća odgovornost bila da nije uspelo. Onda bi to bio ozbiljna odgovornost. Nas je pokojni profesor na Akademiji Brata Sljepčević učio da kada snimiš dobar film, govoriš naš film, a kada snimiš loš film, govoriš moj film. I onda je to jeste odgovornost. Ovde, znaš, ovako je opušteno, kao svi te tapšu po ramenu, ti kažeš, super, znači, uspeo sam. Pritom je meni ovo stvarno bio predamnom ispit, jer potpuno sam bio za taj scenarij, potpuno za te glumce, sve je bilo po mome. Ne, mislim, ne ono kao ja sam gvozdeni reditelj i gvozdena knjiga snimanja, ali je onako kako sam mislio. Mnoge su tuđe ideje, ne samo moje, su uplivali u taj film, jer se svi ljudi koji su prihvatili da rade, su odmah, kad su pročitali tekst, nekako ušli u to i onda su mi milion stvari predlagali, i od scenografa do glumaca. Tako da, zaboravio sam pitanje. Pa ništa, sve u svemu, pričali smo oko odgovornosti. E, da, onda je, onda, kada znači, kad ja sad pogledam sebe i svoj, ono što sam uradio, znači, ne mogu da se vadim na nešto, da nije uspeo film ovaj, ne bi mogao da kažem, nije, producenti mi nisu dali ovo ili ono, ili nije bila moja podela, nego su mi naturili glumci i tako dalje. Znači, ovde nije bilo izvlačenja. Kockice su se složile. Znači, sve je bilo onako kako je trebalo da bude, i da nije uspelo, bilo bi lično moja greška, ali pošto je uspelo, onda je... Naš film? Onda je naš film, da.